Dakle, neko je za ovu državu dao ruku, neko glavu, a vi je prodajete za sendvič. Poštovani ambasadori Čacilenda, da je većnik upravo za društvene delatnosti gdje je kultura i obrazovanje bio u jednom objektu Čacilendu. Mislim da je ovo jedan fantastičan događaj, da se jedna grupa odvažnih, mladih, pametnih, obrazovanih ljudi usudila prosto da se organizuje, da se samo organizuje. Na protestu 15. pojavio se čak i Koštunica. Zamislite kad je on bio obavešten, kad je on skontao o čemu se radi. A naš većnik za obrazovanje to nije razumeo. Rekao je mislim na početku. Zamislite vi da mislite i da odete u Čacilend. Pitanje, dakle, pošto kažete samoorganizovani, vi znate da je taj student koji je samoorganizovan, Miloš Pavlović, gostovao na Pinku u emisijama zajedno sa Vučićem, bio na tribini u Jagodini sa Vučićem, znači konstantno je bio pored njega i sad se odjednom pojavio kao neko ko protestuje protiv njega i nalazi se u njegovom parku. Pa zašto se niste borili za te njihove zahteve? Zašto nisu ispunjeni? Zašto nije smenjena Slavica Đukić-Dejanović? Tu, u tom Čacilendu se nalazi spomenik Kajmakčalanu. Dakle, neko je za ovu državu dao ruku, neko glavu, a vi je prodajete za sendvič. Hvala.